Sada ne razmišljam o tome, razmišljam samo da daj moj maksimum na treninzima, zato mnogo je važna ovaj pripreme, da zato bio sam dosta vreme van terena i koristi sada ovaj pripreme da mi bude zdrav i bude sprema od početka se proleći. I ne razmišljam o tome sada, ali kada se vratimo u Beogradu, hoćemo da vidimo šta je bolje za mene i za Crvenu zvezdu. Bio mi sve u redu, znači sve je bio lepo. Imao neki vremena nisam dobro igrao, imao neki vremena koji sam mnogo dobro igrao. Prošao sam i sve ovaj 3,5 godina u zvezdu i hoću da nastavi sa dobro igrama, sa golom, da postiži gol i asistenciju za Crvenu zvezdu, može da osvoji ovaj trofej koji mnogo znači i mnogo nas fali ovaj 3,5 godina koji sam tu, nisam osvojio, ali daću moj 100% da ovaj proleći bude dobro za mene i za Crvenu zvezdu. Bio mi teško. Pola godina nisam igrao, nisam mogao da pomaži moj tim, ali sada vratio mi sve kako treba, sada noge u redu, koleno je sve u redu i daćemo moj maksimum na taj pripremi, na ovaj pripremi koji mnogo je važno za mene, da kada dođe u takmičenje da bude 100%. Ne, zato sam tu već 3,5 godina i o tome nije problem. Ali uvijek ti si strana, ti govori, ja pričam jezik, ali nije to, ja sam stranac, ali svi mi fate kao da sam srpski i to je mi lako. To je lepo i hoću da nastavi tako i da budi što više utakmice sa dresom u zvezdu da nosi kako treba. Ja mislim da možemo i svi mora da vjeruju u tome, ako hoćemo nešto da osvojimo. Moraju svi na tome da mislim, da radi svaki dan na tome da mogu da istižemo i da bude šampioni. Ja hoću da radi o tome, hoću da daj moj 100% na trening i kada dođe u takmici, hoću da daj sve od sebe, da postiži gol, postiži asistenciju i da igra isto bolje kako šta mogu.